Mi smo doneli odluku da... RTS je preneo. Pa ne znam šta su oni preneli. Mi smo rekli da idemo u ovaj štrajk, takozvani štrajk po zakonu. Inače, nigde taj štrajk ne postoji u zakonu, nego zna se šta je štrajk, mislim, ali dobro. Smatramo li... Šta to znači? Tog 28. januara nećete... Pa to znači skraćenje časova, znači. Mi smatramo da, znate, to ulaženje u potpuno obustavu rada treba jako dobro proceniti. Ne znam kakva je procena, kolege vjerojatno znaju po svojim sindikatima. Ja, ajde, neću se da pričam. Za jedan od ova tri sindikata znam sigurno da ne može to da sprovede, ali dobro. Pa to znači da morate da, mi smo jednom imali tu potpuno obustavu rada, to je bilo 97. godine, ali ajde, onda su bili neki protesti u Beogradu, bila je neka druga klima, pokradeni izbori, znači drugi je bio motiv, onda smo imali preko 1600 škola u potpuno obustavu rada mesec dana. Posle toga je došlo do katastrofe, mislim, ljudi su bili nezadovoljni. Znači, mora dobro da se isplanira taj štrajk koji je sa potpuno obustavom rada, da se on završi u nekom kratkom roku, jer posle nekoliko dana ljudi već postanu nervozni, počinju pritisci od strane direktora. Taj štrajk po zakonu nije obavezan poslodavac da plati i samo neka velika masa škola, ako uspe da se zaustavi, to može da da efekta. Ali sad opet pitanje, šta može stvarno realno da se izvuče? Ja sam uvek, dobro, ja sam matematičar, kolega Erdelj je pravnik, mi se tu razlikujemo, ja ipak više računam i bavim se više finansijama nego on. Pitanje šta realno može da se izvuče. Znate šta je problem? Ne očekujete toliko. Samo da vam kažem, šta je, pa ne znam, ja mogu da govorim o svom sindikatu, oni imaju neku svoju procenu. Znate šta je glavni problem oko toga? Znači, ovogodišnji budžet, on je nategnut, on jedva i nema para u budžetu, čak ni za ova sitna povećanja od 2-3-2% što su oni najavili. Oni moraju da izvrše rebalans da bi čak i to pokrili. Šta je problem ove države? Ova država ne naplaćuje poreze i doprinose. Po nekoj minimalnoj proceni 100 milijardi godišnje se izgubi zato što država, nesposobna država ili namerno, mislim, ne naplati poreze i doprinose. Znači, PIO fond je 170 milijardi u gubitku zato što nema naplaćenih doprinosa. I onda sve ono što ne može da se alimentira iz PIO fonda se prebaci na budžet. Znači, mi smo taoci, u stvari budžet je taoc PIO fonda. Mislim, nemam ništa protiv, naravno te penzije su jako male, ali kad bi ova država bila sposobna, kad bi naplatila tih 100 milijardi, pa ne bi bilo problema, kako ova povećanja, mogli bi mi da tražimo mnogo veće povećanje. Dokle god oni... A što mislite da bi baš ta sredstva otišla ka vama? Pa ne, ali to su budžetska sredstva. Možda bi se opredelila na neku drugu stranu. Pa ne, ali onda, pazite, onda bi budžet bio, ne bi oni morali, oni su sad dogovor sa MMF-om, ne smiju da prekrše, znate, mislim, svi razgovori sa Dijanom Dragutinović su završavali sa njenom pričom, pa šta ja tu mogu, tako je rekao MMF, ja ne smijem tamo njima da se suprostaje, znate. Ispade da u ovoj državi ne treba nam niko, nego nama vlada MMF. Pa ja sam onda rekao, ajmo mi da pregovaramo sa MMF-om. Što vi pregovarate? Dajte, mi ćemo da pregovaramo. Mi se s njima nećemo sigurno složiti. I, znači, problem, ovo mora da se kaže, jer to ljudi ne znaju. Znači, nije taj manjak u budžetu nastao samo zato što ne radi privreda, nego jednostavno zato što država je oslobodila mnoge firme koje ne plaćaju doprinose. Pa evo, sama vlada dugovala za struju i za vodu, trebali su njima da isključe. Znači, jednostavno, u ovoj državi vlada totalni javašluk. I onda šta očekujete? Kad su neki sistem uvede anarhija, svako može svašta da traži. Zbog toga, kažem, mi smo malo oprezni, zato smo najavili taj štrajk po zakonu, s tim da nismo mi rekli da nećemo, ako vidimo da to ne pali, da uđemo i u ovaj drugi, da kažem, teži oblik obustave rada. I zato tu nismo se uskladili, mi smo zato da se ide posebno... A ne zato što često vas poistovećuju sa nekim državnim sindikatom, vučete te neke boje prošlosti... Pa znate šta, da vam nešto kažem, ajde da raščistimo tu stvar oko državnog sindikata. Državni sindikat je bio u ono vreme kad je postao jedan sindikat u državi, to je činjenica, onda sindikat nije ničemu služio, nego malo nabavke, malo ono što kaže partijska organizacija, pa onda sindikat podrži. E sad, ostao je taj naziv, čak ljudi misle da mi živimo, da nas plaća država, mi živimo od članarine. Znači, apsolutno nemamo nikakve veze sa državom, isto koliko i svi ostali sindikati, jedino što... Ali i državna politika nema uticaj na vas? Pa nema, zašto bi imao? Da sada kažu, nemojte da pravite društvo Erdelju, nego budite... Ma ne, ma oni se samo trude da nas posvađaju, a nikako da to je, već su nas na neki način i posvađali raznim, ajde da ne pričamo sad o tome, i ne treba
da se mnogo sad s tim bavimo. Znači nikakve, ta sintagma državna, ja stvarno ne znam šta ljudi misle po tim. Jer pazite, bio je neki režim koji vodio Slobodan Milošević, pa kao bismo bili državni sindikat. Pa je došao Đinđić, pa smo opet državni sindikat, a sigurno nismo baš bili neki veliki prijatelji sa Demokratskom strankom. Pa sad opet, znači, to je ljudi, eto, kad nešto uhvate da pričaju, sad je SPS, pa dobro, nije SPS sam na vlasti i tamna koalicija. Hvala vam, gospodin Pavloviću, neko nas čeka na vezi, izvinite, gospodin Nedelja, imamo gledalce koji hoće da se uključe i pretpostavljam da vas nešto pitaju. Hvala, dobroveče. Hvala, dobroveče. Hvala. Izvolite, u programu ste. Htela bi jedno pitanje da postavim. Samo se predstavite, molim vas. Ovde je Žiki Ćelica. Poštovanje. Htjela bih da postavim jedno pitanje, pošto radim u predškolskoj ustanovi, a 33 godine imam radnog staža, a nismo dobijali ni mi ove jubileje kao i oni u prosvetni radnici što su, pa da li imamo pravo i mi na tu nadoknadu ili? Hvala vam. Samo zamolit ću još jedno pitanje, još jedno uključenje. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite, predstavite se. Ja sam Ivanović Ljubica, prosvetni radnik iz Niša. Pa me interesuje nešto po pitanju ovog stručnog usavršavanja profesora, nastavnika. Stalno se govori o tom stručnom usavršavanju, ja se slažem da to treba da postoji, ali molim vas, ja ne znam da li uopšte su ljudi svesni koji se zalažu za ta stručna usavršavanja koliko košta jedan seminar. Najjeftiniji seminar je 2.500 dinara. Ali bar ima smisla, ili ima smisla? Ima smisla, ali kažete... Koliko ste usavršeni nakon tog seminara? Za jedan dan, da li može nešto da se postigne sa tim seminarom? Mislite pameti? Toliko košta seminar koji traje jedan dan, 2.500. Seminar od 3 dana je od 7.000 pa naviše. Mislite, pametnije bi bilo ta sredstva usmeriti na neku drugu stranu, naravno u obrazovanje. Naravno, mislim da je to prevelika cena za naše plate trenutno. Hvala vam. Možete da odgovorim ja na prvo, jer da ćemo... Možemo i na prvo, na drugo zemljišće. Da što tiče... Iako može kratko da... Da, da, vrlo prosto. Kratko je ubitačno. Znači, preškolci nisu u našem kolektivnom ugovoru, on se odnosi na škole, osnovne srednje škole i domove učenika. Znači, u njima je osnivač lokalna samouprava i oni treba to da ugrade u svoje kolektivne ugovore koje potpisuju sa opštinom, odnosno gradom. I ako to postoji u tom kolektivnom ugovoru, onda imaju pravo na to. Ako ne postoji, onda jednostavno nisu to pravo nigde registrovali, pa ga i nemaju. Znači, to nije pravo iz zakona, nego iz kolektivnog ugovora. Jasno. Izvolite, gospodine Đurišiću. Tu se seminari. Ne, ovo. Nije dorečeno sve. Samo da vam kažem, nemamo mnogo vremena. Radi se zakon o predškolskom obrazovanju. Po tom zakonu treba da bude urađena uredba koeficijentima. Ne može vaspitačica u Beogradu da ima 60.000, a u Beloj Palanci, ne znam, u Nišu da ima 20.000 ili 15.000. Mislim da je to već regulisano. Nije to regulisano. U državi ništa nije regulisano, čak ni granice. A drugo da vam kažem, koliko je para ušlo u stručno savršavanje, to sve da se raspitamo. Mi znamo tačno cifru da 2000. godine do sada je ušlo. Ja ću vam kažem... Mislite da je bilo zloupotreba? Kako nije? Pa šta u ovoj državi funkcioniše normalno? Kažite mi gde ima nešto pošteno, mislim. Ja ću da vam kažem, stručno savršavanje, se slažem s kolegicom potpuno. Oni su nas napali na konferenciji štampu da smo mi fašisti, da smo rasisti i komunisti. To ne ide zajedno. Ja sam rekao, izaberite da smo fašisti ili komunisti. Kada sam rekao inkluzija, nismo protiv, a ne može preko noći. Pazite, jeste li primetili Želimir Popov pre neki dan kada je rekao, u hodu ćemo nešto, mislim da nešto radimo u hodu. Ja se slažem s koleginicom. Ja sam upoznao psihologa iz jednog malog sela, pored Banje kod Priboja, evropskog formata koji ima projekte, koji je lepo rekao edukatoru, nije sporno. Ja ću da radim s tim, da imam slepo dete u prvom razredu, izvanredno inteligentno. Hoćete vi mene danas da naučite brajevu azbuku? Da, znam. Edukator, pazite, ja znam ljude koji su bili protiv toga. Znači, inkluzija da, ali ne odjedno. Ja ću vama držim seminar. Prvo sam bio protiv inkluzije kad sam ušao u ekipu, taj tim, gospođe Tinde Cerović-Kovač, ja otvoreno kažem čije to ime i ko stoji za celog projekta, Soros i još neki. Ja uđem u taj projekat, prvo sam protiv i kad uđem u tu ekipu dobijem 500 evra dnevnicu i ja vam držim predavanje. Sad, edukator edukuje edukatore. Koji to je efekat? Šta? Koja je ova konferencija koštala više skoro nego naš budžet? Hvala vam. Idemo na još jedno uključenje. Halo, dobroveče. Halo. Izvolite, predstavite se. Dobroveče. Poštovanje. Dušan iz Leskovca. Izvolite. Nisam prosvetar,
ali bih nešto malo da kažem i ja. Izvolite. Radim 30 godine. Moj odmor je 30 dana. A prosvetarima je 100 dana. I vaša plata je koliko? 20.000. A prosvetarima? Pa mislim da ispod 40 nema manja. Od prilike? Da. Okay. I vaš komentar je? Pa moj komentar je, čemu nezadovoljstvo, čemu povećanje plate? Svi čemu štrajkovi? Zaglibeni do guše. A kad bude bolje, bit će i njima bolje. Hvala vam. E, prvo da se razumemo, eto, pazite, sad idemo... Ono... Ovo je, gospodine Erdelji, jedan od najčešćih komentara kada okay. se pomenu pa mi znam, prosvetari i štrajkovi. Mi smo svesni toga, pazite. Zato vas pitam. Sad će da krene medijska kampanja, znači na mikrofon u Krajnike i kažemo šta hoće. Primaju pare za ocene, rade 2 sata dnevno, 2 godišnja odmora, imaju plate, imam 15.000, što oni hoće. Da se mi prvo razumemo, prvo što je rekao gospodin, ne znam kako se predstavlja iz Leskovca, nek mi pokaže jedno rešenje da ima 100 dana neko godišnje odmora, ja ću izvršiti samoubistvo, harakiri odmah ovde u studiju. To nije tačno. Ni manje ni više nego po zakonu radu kolektivnom ugovoru. To je prvo. To je tačno. A gospodin mi kaže da li njega neko za ti 20.000 koliko ima platu, da li ga neko bije, pljuje i šikanira na poslu. I roditelj, i direktor, i djaci, da li mi doživljamo svašta? Nemoj, onda pita za moju platu, ne. Neka pita firmu tamo gde radi, zašto je ona propala. Meni je država poslodavac, a ne privatnik. Peconi, Šarić i koji kakvi kontraverzni Hvala biznismen. Vam. Idemo na još jedno uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Predragov iz Niša. Izvolite. Pa evo ovako, imam 3 pitanja. Ajmo brzo. Prvo pitanje je ovako, znači ja radim u javnom preduzeću i prva stvar je sada oko plata, gledam da znači gimnazijalac u javnom preduzeću, a recimo evo pre neki dan bio je kod mene odžačar, ja mislim to je preduzeće gradsko, ima platu u rangu profesora u školi. Znači to je prva recimo stvar, ne znam da li ljudi to znaju, treba da krenu od toga. Znači profesor koji ima svog gimnazijalca, taj gimnazijalac odmah u prvoj godini. A evo to ako hoćemo oko plate. To je znači prvo jedno pitanje koje ljudi mogu da pogledaju i izračunaju kod profesora, se jedino uvek plata zna, kod ovih drugih se ne zna. A kažem, ja sam slučajno pitao mog očara pa znam. Drugo pitanje je u vezi ove reforme, baš se odnosi na gimnazije, ja imam decu koju treba da vidim kako ću dalje da usmerim, oni su sad u osnovnoj školi, treba da idu dalje i razumem sam sada u ovom, ja sam elektroinženjer, koji se bavio informatikom i matematikom, gledam po novoj reformi gimnazija, informatika je predmet koji je samo možda u prvoj godini bitan, posle toga kao da ga nema. Ne znam da li to ljudi znaju, znači ja sad nisam siguran da li je bolje da dete šaljem u neku stručnu školu ili gimnaziju. Ja sam mislio gimnaziju, ali ako je u gimnaziji reforma napravljena taka da neki predmeti kao što informatika u ovom današnje vreme nije bitna, ona ne znam ta reforma da li je takva kao što ja mislim da treba da bude. I treće? Mislim da je to... Ajmo brže, molim vas. To je drugo pitanje. I treće pitanje, evo ja sam već zaboravio u ovome pošto... Dobro, hvala vam. Sve najbolje. Ja mogu da kažem Izvolite. u vezi to, tih plata, upoređenja, to stvarno teško je to uopšte komentarizati. Ono što je interesantno, to je da mi, da smo mi jedini o ovoj zemlji, ovi sindikati obrazovanja koji se bore za povećanje plate. Izgleda da svima drugima koji su na budžetu je dobro i da ni zdravstvu, ni ovim drugim nauka, kultura, da njima svima je dobro i da su oni zadovoljni, izgleda tako. Pošto se uopšte ne oglašavaju ili tako i ne čujemo. Što se tiče reforme gimnazije, ja sam član Nacionalnog prosvetnog savjeta, Nacionalni prosvetni savjet je doneo... Da, naravno, baš smo danas imali ovaj taj Nacionalni prosvetni savjet i Nacionalni prosvetni savjet je na stanovištu da se reforma gimnazije prolongira bar još godinu dana, što zahteva izmenu i zakona, jer je trebalo da krene od jeseni. Naravno, tu postoje razne gluposti koje se provlače kroz štampu da će da se ukida maltena informatika, da će biti neki izborni predmet i tako dalje. To ništa nije rešeno, to su sad priče i naš narod voli ovako, čim neko da kaže tako... Ali to nije pričao narod, to su pričali profesori gimnazija. Pa dobro, neko je pustio bulu da će to tako... Koji su članovi saveta, koji su bili na pregovorima i znaju ljudi. Nacionalni prosvetni savet, tamo bar sedi 5 matematičara kao i predsednik Nacionalnog prosvetnog saveta, sigurno smo mi protiv toga, znamo šta je informatika, mislim, u današnje vreme ne može se zameniti nekim drugim predmetom, mislim, koji bi nešto bio korisniji, tako da...